Marta je bila običan pas, lajala je i, al posle supe sa slovima odjednom je progovorila. Na putu do Martinog stomaka slova su se izgubila. Završila su u njenom mozgu i... Dogodilo se čudo, sad govori. Reci mu, kravice. I govori, i priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za večeru? Ponovo, Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savet želi da ti da, Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pitaj je, Marta će ti reći sve jedina. Probaj, 1, 2. Posebna, ona je pas koji govori, priča i pitaj. Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nema dakle. Marta je pas koji govori. Dugo pokvareno leto. Hajde, bacaj! Bacila je. I zvanično je suviše mračno da se i dalje igramo. Jedna od najboljih stvari leti je što se igramo sve dok više ne možemo da vidimo loptu. Prve 3 nedelje ovog leta su bile savršene. Već su prošle 3 nedelje. Ne! Šta nije u redu? Prošlo leto je suviše brzo prošlo, zar se ne sećate? Još uvek sastavljaš spisak? Ne, gotov sam. Sad imam spisak svih super stvari koje ću raditi ovog leta. Bilo bi zabavno raditi sve ovo. Da škola ne počinje sutra. Sutra! Ne! Celo leto si proveo radeći na tom spisku. Nikad više to neću dozvoliti sebi. Sljedećeg leta će se računati svaki minut. Pa šta? Zar nisi računao svaki minut? Zaboravio sam, ali leto mi neće pobeći. Počev od sutra. Šta će da uradi? Saznaćemo sutra. Ej, Bernie, hoćemo u park? Ne, ja hoću u školu. Tebi se nikad ne ide u školu. Rekao si, kad si u školi svaki minut izgleda kao večnost. Šta je večnost? Večnost znači da nešto traje zauvek. Ako minut izgleda kao večnost, čini ti se da nema kraja. Kao da će trajati večno. Baš zato sada hoću da idem u školu. Sjećaš se kakav je bio osjećaj posljednjeg dana škole? Gotovo kao da je vreme stalo. Ajde, reci mi, Bernie, koji je rezultat ovoga zadatka? Jel se to stvarno dešava? Da li stvarno svaki minut u školi traje zauvek? Nekad imaš takav osjećaj. Pa ako imaš takav osjećaj, a leto provedemo u školi, imat ćemo osjećaj da je leto večno. Hajdemo! Šta, nećete večno leto? Hoću da se igram napolju na suncu. Volela bih da vidim da se vreme zaustavi, ali domar ne pušta pse u školu. On neće biti tamo. Na letnjem je raspustu. Hajde, Marta. Ne znam kad ću se vratiti, pošto će svaki minut da traje zauvek. Vidimo se za pola sata. Samo toliko ćete moći da izdržite. Tako sam srećna što smem da uđem u školu. On jaše na beskrajnom zamišljenom talasu, kakav nijedan surfer do sad nije ukrotio. Šta radiš ovde? Zar ti nisi na raspustu? Hej, pričamo u isto vreme. Stani. Ne, ti prvi stani. U redu. Sad. Idem ja, znam da ne puštate pse. Možeš da ostaneš. Nekoliko psećih dlaka ne može da škodi. Pustio sam veverice da se zabavljaju ovde celo leto. Baš vole klimatizovane prostorije. Nema ni nastavnika, pa pas ne može ništa da nauči. Jer kad bi psi znali previše, vrlo brzo ljudi bi ih služili i čistili bi nered za njima. Ljudi već to rade. Onda sam zakasnio. Pokušao sam. Ja sam samo čovek. Jel provodiš leto ovde da bi uživao u večnim minutima? Ne, ovde sam da jašem na beskrajnom zamišljenom talasu. Jer beskrajno znači da se nikad ne završava. Mogu da surfujem zauvek. Ne vidim nikakav beskrajni talas. Beskrajni zamišljeni talas. Talas nije stvaran. On je u mojoj mašti i beskrajan je. Super, a? Jel u redu da ostatak leta presedimo u praznoj učionici? Naravno. Hoćeš da znaš zašto?
Ne. Vas dvoje ste sedeli u školi po letnjem danu satima i satima. Izgledalo je kao najduži dan u mom životu. Da to nije sjajno. Da. Pa, Marta, jesu li minuti u školi bili kao večnost? Ne znam, uspavala sam se. Odustaješ, jel da? Sutra svi igramo bejsbol. Ne, idem u školu. Znaš da nećeš raditi to do kraja leta? Hoću. Nećeš. Ne možeš celog leta da sediš u školi svaki dan. Baš hoću. Ne možeš. Mogu. Vrlo brzo ćeš odustati. Odustani odmah i prosto se zabavljaj. Nikada neću odustati, vidjet ćete. Neću izaći dok ne počne škola. Ne možeš tad da izađeš. Kad počne, morat ćeš da ideš u školu. Da. Onda će moje leto biti zaista beskonačno. To znači da neće imati kraj. Jer će leto i škola biti jedno te isto. Da li to tebi ima smisla? Nije važno šta on kaže. Veruj mi, odustaće. Neću. Znaš li šta je trenutak? Trenutak je jako mali vremenski period. To je bio trenutak. I još jedan. Trenutak. Još jedan. Dosta mi je trenutaka. Ovaj dan već kao da je večnost. To znači da deluje. Ne, znači da mi je dosadno i da mi se čini da se dan nikad neće završiti. Zdravo, Berni. Vidimo se napolju kad odustaneš. Nikada neću odustati. Ostaću zauvek. Ili nešto što se čini kao zauvek. Polako, Skitko, polako. Onda je Berni rekao da će ostati zauvek. To može biti tačno. Ako zauvek znači jedan dan. Ali zauvek znači zauvek. Do kraja vremena. Berni verovatno neće izdržati još jedan dan. Ako oni misle da ću odustati, ne poznaju me dobro. Trenutak i pola trenutka. Mislim da nam ne treba zmaj iza Bernija. Izgleda da danas ne izlazi. Možda si pogrešila, Helen? Nema šanse da izdrži još jedan dan. Mora da mu je tamo totalno dosadno. Kladim se da se Helen, Alice i Marta smeju i zabavljaju. Pa ja mogu i ovdje da se zabavljam potpuno sam. Marko! Prosto nije isto bez Bernija. Niko ne kupuje limunadu. Obično potrošimo 2 bokala. Jer je Berni uvek popije pre nego što iko stigne da je kupi. Nikad nisam primećivala da mušice sleću u limunadu. Jer je Berni uvek popije. Preskakanje konopca nije isto bez Bernija. Hej, znam. Ako vežemo jedan kraj za drvo, jedna od nas može da preskače. Super ideja. Treba nam duži konopac. Ili tanje drvo. Ili Berni. Za bejsbol su potrebna najmanje 3 igrača koji imaju ruke. Kako znamo da je Berni stvarno u školi svaki dan? Možda nas folira? I ja sam to pomislila, pa sam otišla da se uverim. Koliko dugo si snimala? Nekoliko sati. Mnogo je dosadno. Ubrzaj snimak. Ovo i jeste ubrzano. Ali ovo ne liči na Bernija. Pa, to je on. Mislim da ga ovo menja. Možda zauvek. Hej, Berni, hoćeš da igramo hokej sa zaleđenim sendvičem? Ne, hvala. Mislim da ću da sedim ovdje i češkam nos. Ovo je skoro previše zabavno. Berni će se upropastiti i mi tu ne možemo ništa da učinimo. Jadan Berni. Što mu prosto ne kažete da se brinete za njega? Jer smo mu rekli da će odustati, a on je rekao da neće. Mislit će da je to trik, da ga nateramo da izađe. Samo da dokažemo da smo u pravu. Jadan Berni. Još jednom, sve zavisi od psa. Bravo, Marta.
Pa, jel ti leto zabavno i beskrajno? Beskrajno da. Ali tako mi je dosadno da sam jednom zaboravio da izdahnem. To je bilo čudno. Zašto ne izađeš da se igraš? Rekli su da ću da odustanem, ja sam rekao da neću. Tako da ne mogu da odustanem nikada. On želi da odustane, ali neće zbog vas. A šta da radimo? Ja u stvari imam ideju. Potreban si devojčicama, ne mogu da igraju bejsbol bez hvatača. Ne mogu, Marta. Hoću da ovo leto protiče sporo. Ali tužan si. Jel to hoćeš? Dugo pokvareno leto? U pravu si. Ali one žele da odustanem, da dokažu da sam pogrešio. Žele da odustaneš jer i njih to rastužuje. Stvarno? U pravu si, Marta. To je odličan izgovor. Mislim, razlog da izađemo odavde. Ostalo je još pola leta. Pa šta čekamo? Drugi pokušaj. Marko! Polo! Marko! Polo! Imam super ideju. Šta sutra možemo da radimo? Misliš posle škole? Jer sutra je prvi dan škole. Već! Ceo mesec smo se samo beskrajno igrali. Nije se činilo kao mesec. Vidimo se sljedećeg leta. Hej, sutra je prvi dan škole. Psima ulaz zabranjen. Ja ne moram u školu. Za pse leto je beskrajno. Mogao bih da dobijem beskrajno leto, samo da smislim kako da postanem pas. Evo smo opet. Slučaj polomljene vaze. Zašto gledaš televizor pokrivenih očiju? A gledamo napad lepljivog čudovišta. Suviše strašan da se gleda. Zašto ga onda ne isključite? Jer je super. Pa, sad ću ja da imam noćne more. Marta? Šta? Jel spavaš? Jel to neko trik pitanje? Nešto sam čula, baš malo pre. Sasvim sam sigurna da je lepljivo čudovište pod mojim krevetom. Znala sam da ne treba da gledamo taj film 2 puta. Pogledat ću pod krevet i dokazat ću ti da si bezbedna. Nemoj! Da te zalepi, nikad sebi ne bih oprostila. Neće me zalepiti jer lepljivo čudovište i ne postoji. Ja ću pogledati, ali prvo ću da opipam. Tamo je! Napipala sam ga! Kako su ga sredili u filmu? Helen, Sećam se, trebaju nam 3 tone suvog leda i velika svemirska stanica. Helen, smiri se. Nema lepljivog čudovišta. Upravo sam napipala, Marta. Prvo sam čula taj zvuk, onda sam ga napipala, uši i ruke ne lažu. Misliš? Da ti ispričam jednu priču. Sad? Da. To je priča o devojčici po imenu Helen i njenom psu Marti. Jedne mračne noći, Helenina mama je došla kući i čekalo ju je neprijatno iznenađenje. Moja vaza. Šta se dogodilo? Kako se polomila? Ne znamo. Niko nije bio u sobi kad se to desilo. Šta? Istina. Svi smo čuli lomljavu. Sekundu kasnije svetla su se ugasila. Tako je. A kad sam ih opet upalila, bilo je ovako. Pa ne može sama da se razbije. Neko od vas mora da je bio u sobi kad je ona pala. Ja nisam. Nisam ja. Ni ja. Kao predstavnik pseće vrste izveštavam da smo mi bili u hodniku. Možda je to bio slon. Slonovi vole kikiriki, a ovde je prazna tegla putera od kikirikija. Nema veze. To je misterija. Kako da je rešimo? Molim vas, ne dirajte dokaze dok se misterija ne reši. Važno je razmotriti događaj po redu. Razmotriti? Razmotriti znači ponovo pregledati nešto. Tako je. Hoću da čujem tačno kako se sve po redu dešavalo. Dakle, hajde da počnemo od tebe, dragi. Od mene? Pa, sve je počelo dok sam otvarao puter od kikirikija. Hteo sam da napravim sendvič, a tegla je bila nova. Ali onda, čuo sam udaljenu trubu. Pomislio sam da sam slučajno ostavio uključen radio na spratu, pa sam krenuo da ga isključim. Nisam se puno udaljio kad sam čuo zvuk lomljave iz kuhinje. Sekundu kasnije svetla su se ugasila. Da bih saznao šta se desilo, krenuo sam nazad ka kuhinji. Ali nekako sam natrčao na zid.
Moment kasnije, svetla su se upalila, a zida nije bilo. Ušao sam u kuhinju i zatekao polomljenu vazu i pojeden puter od kikirikija. Sve se desilo u trenu. Ne, Skitko. Šta kaže Skitko? Pitao je da li si mislio tren kao tren pire krompir. Oni što se spremi za tren. Pa, da, na neki način. Trenutak je veoma kratko vreme, kao sekunda ili moment. Sve to zvuči jako čudno. Zid. Pa, mislim da znam šta se desilo u tom trenu. Truman i ja smo se dobacivali u dnevnoj sobi. Slučajno sam bacila loptu preko Trumanove glave. Trenutak kasnije začula se glasna lomljava. Onda su se svetla ugasila. U mraku je neko projurio pored mene noseći velik palmin list. Nema velikog palminog lišća u ovoj kući. Jesi li ga videla? Pa, na dodir je bio kao palmin list. Onda sam ušla ovamo, upalila svetla i ugledala vazu ovako. Znači, jasno je da je lopta odskočila u kuhinju i oborila vazu. Ne, nije se tako odvijalo. Odvijalo? Zar ne postoji jednostavna reč koja može sve da objasni? Šta znači odvijalo? Kad pričaš kako se nešto odvijalo, objašnjavaš kako se događalo, a večeras se odvijalo sledeće. Krenuo sam za loptom u kuhinju. Video sam da su tu psi, bili su na stolu. Bacili su loptu. Hoće da se igramo. Skitko, vrati loptu! Sekundu kasnije čula se lomljava iz kuhinje. I svetla su se ugasila. U mraku neko je izašao iz kuhinje noseći palmu. Šta pričaš? Neko je nosio drvo. Ili to, ili je bilo hodajuće drvo. Ali osjetio sam drvo. Zvuči kao da su psi imali neke veze sa ovim. Mi? Šta ste radili na stolu? Ništa. Skitko i ja smo nedužno ušli i nanjušili puter od kikirikija. Tegla je bila skoro prazna. Ali bila je tek otvorena. Nekad smo mi stigli. Skitko i ja smo hteli da oližimo teglu i tako vas poštedimo pranja sudova. Onda je uletela lopta i odlučili smo da se igramo. Skitko, vrati loptu! Onda se čula lomljava. Kao što se svi slažu, sekundu kasnije svetla su se ugasila. Videla sam da nešto izlazi iz kuhinje. Iza toga je visio kanap. Povukla sam kanap, ali nisam mogla da ga zaustavim. Izvukao mi se iz zuba i pobegao. Sad ste sve čuli. I dalje ne razumem kako se to zbilo. Kad kaže da ne zna kako se to zbilo, misli da ne zna šta se desilo. Da rezimiramo. Deni, ti si čuo nešto kao zvuk trube i izašao si iz sobe. Čuo si lomljavu, svetla su se ugasila. Vratio si se, ali si naleteo na zid u mraku. Tako je. Helen, ti si bacila loptu u ovu sobu. Čula si lomljavu i videla da se svetla gase. Da, onda sam osjetila palmin list. Trumane, pojurio si za psima u hodnik i osjetio drvo? To je bilo moje opažanje, mada bilo je mračno. A vi, Marta i Skitko, vi tvrdite da niste bili ni blizu lica mesta, ali ste osjetili kanap. Znam da zvuči ludo, ali tako se zbilo. Na osnovu onoga što svi kažete da ste videli i čuli, nemoguće je saznati šta se desilo večeras. Možda treba opet da razmotrimo događaje. Pre ikakvog daljeg razmatranja možemo li da očistimo ovaj nered? U redu, da počistimo. Skitko i ja ćemo razmatrati događaje u sebi, sedeći na finom mekanom kauču. Da, stvarno osjećam puter od kikirikija. Skitko, možda ne treba da ga otvaraš. Ko zna šta sve može od toga da ispadne? Jeffy? Šta radiš u našem ormanu? Jeffy, jel to puter od kikirikija? Ako si pojao puter, jel znaš ko je polomio vazu? Ljudi ne treba da znaju da životinje mogu da izlaze iz zoo vrta kad god hoće. Hej, Skitko je u pravu. Mi nismo ljudi, mi smo psi. Nama možeš da kažeš. Jeffy je počeo da priča šta se stvarno dogodilo. Izašao je iz zoološkog vrta u šetnju. Nije bio ni svestan da je gladan dok ga nije namirisao.
Nijedan slon ne može da odoli puter od kikirikija. Jeffy je znao da ne može da dohvati puter od kikirikija. Znao je da ne može da prođe kroz vrata. Ili možda može? Od ulja stvari postanu veoma klizave. Ali onda je čuo da neko dolazi. Skitko, vrati loptu. Znao je da mora da beži odatle pre nego što neko naiđe. Morao je da se sakrije. Jeffy je ušao u dnevnu sobu gde se tata sudario sa njim. Helen nije dodirnula list, to je bilo Jeffrijevo uvo. Truman nije dodirnuo drvo, to je bila Jeffrijeva surla. Ja nisam zagrizla kanap. Izvini, Jeff. I to je ta priča. Svi su mislili da znaju šta su osetili, ali nisu primetili slona u sobi. Pa, jedno je sigurno. Šta to? Ta priča je tako blesava da sam zaboravila na strah. Sjajno. Ipak, kakve to veze ima sa čudovištem? Haha, drago mi je da pitaš. Ispričala sam ti ovu priču da bi videla da stvari nisu uvek onakve kako ih opažamo. Kao ono što je ispod kreveta? Aha. Nisam dotakla čudovište. To je samo puter od kikirikija. Tačno tako. Hej, je li to ona tegla koja je nestala i koju je tata tražio? Ti si pojela sve? Pa, na neki način da. Reći ćeš mu istinu, jel tako? Naravno, samo sam s tobom vežbala priznavanje krivice. Na živopisan način. Možda previše živopisan. Zašto si dodala i polomljenu vazu? Marta! Imala sam loš dan. Raspravit ćemo to sutra, zajedno. Hvala, Helen. Helen, hoćeš da čuješ priču o ižvakanoj cipeli? Marta! Za Minimax kanal obradio Studio Klarion po narudžbi Iva Agenture.